Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Pošto Isus opra noge učenicima, reče im: Zaista, zaista, kažem vam, nije sluga veći od gospodara, niti poslanik od onoga koji ga posla. Ako to znate, blago vama, budete li tako i činili. Ne govorim o svima vama, ja znam koje izabrah. Ali neka se ispuni pismo: koji blaguje kruh moj, petu name podiže. Već vam sada kažem, prije nego li se dogodi, da kad se dogodi vjerujete da ja jesam. Zaista, zaista, kažem vam, tko primi onoga kojega ja šaljem, mene prima. A tko mene primi, prima onoga koji je mene poslao. Riječ Gospodnja.